Dobroveče, poštovani gledalci, najgledanije nacionalne televizije Pink. Dobroveče, moji podružnici. Tiho! Moji podružnici, nepredvidivoj armi, Željko, volite mama najviše na svetu. Počet ću od Madame Kurčevende. Ološ od žene. Prvi utisak me nije prevario. Onda je Đedović... Mogu da kažem, uticao dobro na mene i rekao kako to nije zapravo tako, kako je ona iskorištena od strane Ane Ćurčić, bla bla, neke budalaštine. I onda se naš odnos primirio nekih 2-3 meseca, nikada se nismo družile, jer ona nije kalibar sa kim bih ja provodila vreme. Ali sam nešto želela da vidim dobro u njoj, mada u njoj apsolutno nema ničeg dobrog. Ona je veliko zlo, ona je ženomrzac. Ovde pokazuje empatiju samo kada su muškarice u pitanju i... u bilo kakvom muško-ženskom odnosu, uvek je ta koja napada ženu. Meni je izgovorila sve i svašta za rođendan. Ja sam prvo ušla u konflikt sa Madame Kurčevendom, ako se sećate. I taj konflikt je trajao 2-3 meseca. Cela kuća se okrenula protiv mene jer su bili njene pudlice, potrčci. Njih pa 20-ak je bilo u čoporu. Ja sam se sa svima njima borila, kao i sa njom. Nisam stajala 3 meseca jer sam joj odlično procenila i znajte ljudi da nikada prvi utisak ne prevari, nego kako mišljenja stegnaš o nekome, tako je. Onda se umeđu vremenu, kažem, nisam ja ni spuštala loptu, ni dizela, sa Đedovićem sam razgovarala, on je meni pričao vezano za Anu, ali suštinski s kim si takav si. Da je Ana i najgore i prevarant i manipulator, ni ova ništa nije bolja, ova je mečke kroz dupe prošla, ovoj ženi ništa na svetu nije sveto, pa čak ni naš, a i njen Uskrs. Za Uskrs je ovde za Veliki petak izgovarala najmonstroznije reči, Hrišćanka velika, koja je pokazala da je ni majka nije sveta, jer se sprdala na račun svoje majke, izgovaravši, čekate moja majka, doći će po tebe. Kada sam bila u zatvor zbog skraćenog jove, jer nisam mogla da se otkačim od patološke budaletine, na moju inicijativu, dolazila je tamo na kapiju, motala mi je neku kosu, naočare, doći će Smilja po tebe, doći će moja majka. Ona je ta koja ne vadi i koja se svrdala, slobodno mogu da kažem, 40 dana ženi nije prošlo sa smrću svoje majke, a ja sam ta koja je komentarisala njene nenormalne postupke, njeno nenormalno ponašanje i njeno nenormalno oblačenje. Za moj pojam, nenormalno. Posle takve tragedije koja ti se zadesi u porodici. Nikada u životu nisam spomenula i neka je laka crna zemlja njenoj mami, niti imam potrebu da spominjem njenu majku, niti ona deo realitija, a pogotovo žena je preminula. Ona je ta koja je govorila, koja je pevala meni recidiv, aludiravši na bolest mojih roditelja, aludiravši na četvorku, što sam se ošišala da ja svoje roditelje volim najviše na svetu, ja sam to traumatično podnela, teško mi je bilo, ali sam imala svakog dana kontakt sa njima i znala sam da moram da ostanem ovde za njihovo bolje sutra jer da sam izašla, a tata tada nije mogla da radi, ne bi mogla da dođe možda do izlečenja. Sada u današnje vreme novac čini čuda. Tako da, pokazala je ovde, vratila se, videli smo nove kolekcije, garderobu, isveglanu, opranu, donošenje stvari. Naravno da sam komentarisala stajlinge njene, što je za moj pojam nenormalno, njeno ponašanje nenormalno. Došla je ovde, vratila se, drugi dan je već počela da priča o plasmanima, da napada. Tako reći favorita, ja smatram da još uvek nema kristalizovan favorit u narodu, da postoje miljenici, ali ko je favorit, to ćemo videti u julu. Što se tiče nje, isključivo žene napada, meni nema šta nije izgovorila, da ću biti smrvena, da će mi je mater, za rođendan sam se tresla kao prut od nje, zato što je i agresivna, nasilna babetina. To jeste žena u klimaksu, koja je ljubomorna na mlade lepe devojke, na sve što je lepo, kao i ljubav Anite i Anđela. Da li su oni fejk ili nisu, sve i da su fejk, ona je ljubomorna, ne voli da vidi, volela bi ona, što bih ja rekla, da bude, volela bi baba da bude devojka, da se vrati u te godine. Ostrašćena je prema svim ženama, tako i prema meni, nema reči koja mi nije izgovorila, meni je opsovala Veliki petak, lično meni je rekla da ću za Veliki petak da je muški polni organ, a tebi je rekla da ćeš ti pričaj kada budeš ti nominovao Uroše.
Tako da, ovo ženi ništa na svetu nije sveto, pa čak se sprdala, rekla sam vam sa čim, dok je ovde pričala kako ja psujem njenu majku, kako ja vređam njenu majku, a ona je non-stop potencirala, čekate moja mama, tako evo sada ti odgovaram, pošto tada nisam imala priliku da ti odgovorim. Tvoja mama ima ljude koje više voli od mene i po koje može da dođe, to si ti i Ulučića, verovatno ih više voli od mene. Tako da tvoja mama sigurno po mene neće doći jer sam i totalno nebitna u životu. Možemo te morbidnosti. Da, pokušavale, ajde, da, pokušavale da me poremeti na sve načine. Da me uplaši, da me diskvalifikuje. Ona je o tome govorila, ne ja. Nasilna žena, tiho! Agresivna, nasilna. E, ljudi, ne pravite sprdnje. Meni je ovo prezadno. Okej, izvolim. Nasilna žena, agresivna, folirant, prevarant, simulant, manipulator. S kim si takav si? Ako si se družila sa mnom Ćurčić 25 godina, znači isto si govno kao ona, iako ako je Ana govno, kao što Đedović kaže da ima sve prepiske i da ćemo sve to videti, glasovne poruke. Evo, ja biram da verujem njemu. Smatram da ne bi lagao za takve stvari. Onda si isto govno, samo drugo pakovanje. Mnogo je lošiji čovjek od Ane Ćurčić. Nije je vadila iz usta, zvala je žvalava. Veći žvalča u istoriji reality od nje nije ušao. Ne znamo da li je muško ili žensko ili to. S kim si takav si, napravila je svoj čopor, formirala je odlično svoju grupu koju su Matora, Bojana, to je ta ekipa iz džipa. S kim si takav si, Bojana je kako se, dok je imala konflikte sa mnom prvih 3 meseca, da ne zaboravim i ovo da kažem, tu nasrnula na nju, kragna je bila pa je završila u zatvor, sad su najbolje prijateljice, slično se slično i dopala popala. Ja sam se sa Bojanom družila jer je dijametralna razlika bila sada i tada između Bojanog ponašanja i kako je bila pre ulaska sa Anđelom u odnos. Tako da se s Bojanom druži, s Matorom, ne druže se, džabe, svako se pronalazi, svako nađe svoju branču i sferu interesovanja, s kim si takav si. Dalje, nikada nijednu ženu ovde nije odbranila, uvek je pokušavala svaku ženu da ocrni, da ogadi narodu, kako u njenim radio emisijama. Onda sada, s obzirom da se bliži kraj i da je deklarisan je ženomrzac, pokušava da, kao je, to nisam znala za Aneli, pa što tada nisi rekla, prva je koja je napala Aneli, kada je pričala o Alibabi, o tome kako je ostavljena i ponižena, pričala o njenim cipelama, koliko vrede, koliko vredi haljina na njoj, znači, udara onako najniže, da, o temama, da li će ona biti prva tema ili Aneli, pa je ovde imala razne razne performanse, ovde kofere, na sred donosili su joj njene pudlice koje su ubrzo i videle, ne ubrzo, nego uvidele koje je zapravo ona, pa su se polako udaljavale od nje, ne ona od njih, nego oni od nje, zlo i naopako. Neko je upoređao sa Zoricom Marković, Zorica Marković ima dobru dušu i nije ženomrzac, a ovo je ovo, mogu da je nazovem slobodno ovo, gospođa Mileva, ako mogu da kažem, madam Mileva, madam Kurčevenda, nimalo lepo mišljenje nemam o njoj, mislim da je ništa na svetu, mislim da je ništa na svetu, nije sveto, pa čak ni sobstvena majka što je dokazala ovde kako se sprdala, šta je meni sve govorila, a ja sam samo opet da kažem, za ove ovde budaletine šta priču, vređaš mrtvace što mi Aneli govori, ne interesuje me, gledaoci odlučno znaju da li sam ja ikada uvredila i spomenula njenu majku, osim njenog nenormalnog ponašanja, oblačenja i jednostavno vidiš da nešto nije normalno. I polaziš od sebe, ja sam uvek ta koja polazi od sebe. Nadam se da i narodu napolju to nije normalno. Komentarisala to. Naravno, nikada nije osudila ni skraćenog, ni Buđolu, ovde se s Buđolom lizala kad je ušao, dok je Buđola nije otkačio. I dok je nije rekao u lice ono što ima, i tekako joj je bio dobar prijatelj, uopšte mu nikada nije zamerila za očinstvo, jer je ženomrzac, očigledno, jednostavno voli. Muškarice isto tako, da nije u realitiju, ona bi, po mom mišljenju, nekom skromnom, moj subjektivni osjećaj, da ne bih bila slučajno tužena, moj subjektivni osjećaj, bila i sa Samirom, i sa Sanjinom, i sa Janjušem,
a ovdje se suzdržava i da i ovog čoveka nije da kontroliše i kanališe njeno ludilo Đedovića, ona bi odavno bila diskvalifikovana odavde, jer smo videli njene nasilničke poteze i prema Urošu Malom i prema Bojani i da svoju agresiju ne ume da sazbije. Mene ovdje optuže da pijem medikamente, sve i da ih pijem, a ne pijem ih već duži vremenski period. Ona je osoba koja bez medikamenta ne može da funkcioniše i koja je non-stop na kapiji za iste te stvari koje nabacuju meni, koje nabacuju elitari meni, a ništa bolji nisu od mene što se tog dela tiče. Tako da jedna agresivna ludača, nasilnica, ljubomorna na sve što je lepo i mlado, ljubomorna na svačiju ljubav ovde, pogotovo na ljubav Anite i Anđela. Ovde je sve i svašta izgovarala Aniti, ne proverujuši neke detalje, neke situacije. Kako Aniti, tako meni, tako Aneli, Urošu Malom i življava se misluši da je neko ide i gazi Đonom, misluši da je neko... Da, ona je mislila da će biti Prane Ćurčić, to nisam rekla, da će biti pobednica reality ili da će biti drugoplasirana, bar isti plasman zauzeti, pa kada je videla, pošto je sve obišla kada je izašla napolje, i TikTokove, i Instagrame, i unosila ovde dezinformacije i informacije i pokušavala ljude da vremeti na sve moguće načine. Uroš Malo mi je rekla da je bulurovan, pa je Uroš plakao danima. Ja sam rekla ne ponižavaj se pred ovim ljudima, da te ljudi smejavaju, da apsolutno njegova reč nema težinu, momka od 20 godina, koja može majka da sačeka, u depresiju je pao zbog nje, došla je da ovde širi dezinformacije, a dezinformacije se takođe, madam Kurčevenda, Mileva, ja je zovem Mileva, pošto mi je luda žena Mileva, takođe isto funkcionišu kao informacije. Šta drugo da kažem o njoj, narod apsolutno sve vidi, vidi njeno ponašanje, ovde je dodirivao ovaj Samir, do Butine, dozvoljavala mu je do ovde, pa je onda i njemu svašta izrekla, dok je odgovaralo da se druži sa njim, pa kad je izašao klip i kad su počela pitanja da stižu, ogradila se od njega, a napolju ćete i tekako imati, pa, saradnju, neki vid saradnje, mislim na opštiće sa tobom, da. Pričat će i jer je takav profil ličnosti. Ovde se suzdržava i jedino je to prednost, jedino za to mogu da je pohvalim, zbog sinova, zato što ima dvoje muške dece kod kuće i ne bi radila stvari koje će napolju raditi kako i sa Samirom i sa Sanjinom i sa Janušom, jer smatram da je potrebno zaljubljena i u Januša, pa da zbog toga ima takav animozitet prema Aneli, ali nju može da porata čas topu, čas hladno. Ja kad sam uvidjela zapravo ko je ona, i kada je pečatirala sve, iznala sam mišljenje i sa mnom više spuštanja lopti nema. Ološ, gnodna, govno od žene, monstrum, monstruozne izjave, ne poštuje ništa, pa čak ni Veliki petak, najtužniji hrišćanski praznik. Šta drugo reći o govnetu, pusti govno neka smrdi. Samo pustiš govno. Da, da. Zolino. Slušamo Miljanu. Kad izgubiš druga... Miljana, ajde da nasliš, molim te, nominaciju. To je nesreće, malo da zapravim, pa ću nastaviti dalje. Okej, ljudi! Sad mi baš pala na pamet pesma Dejana Matića, Amanet, pošto ovde raznorazne osobe i tekako podjebavaju, vređaju, pričaju da im pevam, lažu izmišljaju svojim radio emisijama. Pa evo, ja sve što radim, radim transparentno, imam pravo da pevam. Baš na današnji dan, je 18. dana sam je poginuo jedan od boljih drugova, pa sam se setila... Miljana, jesi se vratiš nominaciju? Naravno, pa pokušavaju da me poremete ovi ovde ožalošćeni. Što se tiče Matore, prvi put kad sam se pojavila u reality, ničim izazvano, nasilnica je mene na Maldivima, to nikad neću da zaboravam tu scenu. Prvi put ulazim u reality, niti sam je znala, niti poznavala, niti tu branšu ljudi. Ona je mene uhvatila za vrat, nabila u čošak i davila besumučno dok obezbeđenje nije došlo. Mogla je da me udavi, reči ružno rekla nisam. Onda, ovde za rođenu velikog šefa, videli ste šta mi uradila, dodirivala, imala je u planu da me diskvalifikuje, išla za mnom. Ja sam, naravno, mikrofonom, ima reakciju samo na moju nominaciju, nije imala ni na Anitinu i na Anđelova i zloban osmeh i zloba govor iz nje. Najzlobniji učesnik realitija koga sam ja upoznala, najsfrustreniji, narogoša, malo zlo, iskompleksirana, sujetna, kepec,
mali čovek. Kad kažem kebe, mislim mali čovek, bez obzira što je niska i ovako niskog rasta, i u duši je mala, podla, zla, mali čovek, osvetoljubiva. Ovde je govorila kako je Anita nju nije koristila, da se malo obazirem na odnos, kako je ona sama davala Aniti, to jeste da je Anita bila skromna, da je volela, da je ona želela da napravi svadbu, a ne Anita. To je najlepša devojka, jer Anita je lepa kao lutka, koju je mogla da ima i sa kojom je zapečaćena. Nažalost, Anita je zapečatila samo i sebe život, čim je dozvolila ovom monstrumu da joj se približi. I setimo se prethodne zadruge koliko se Anita borila za ljubav ovog zla, dok nije videla da je zlo i neopevano napolju. I ušla u sve to, smatram da je Anita bila iskrena do jednog momenta dok se nije zgadila. I naravno svako podržava da se neko vrati na pravi put, prvenstveno Anita ima dete i ne zaslužuje da njeno dete, to dve žene ne interesuje me, da živi i odrasta sa ovom zlom spodobom. Koja jedne žurke naručuje pesmu Idi široko ti polja, a sledeće žurke Anita kurvo i pokazuje u kameru, to je dokaz da je nije prebolela, da je isfrustrana, da ne može da gleda iz tog razloga ni anđela, ni nju očima. Svako ima pravo da u jednom trenutku prestane ljubav i da krene dalje, pa tako i Anita. Ovde je ostrašljena na pitanja gledalca, ljubomorna, sve što se tiče njih, a zaboravila je koliko je narod osudio Anitu kada je učinila preljubu i ono što se dešavalo sa Matejom, kako je dostojanstveno Anita podnala sva ta pitanja, kako su je svi računajući i mene iznosili mišljenje ili ti, kako vole obilitari da kažu, napadali, tada kada je bilo vreme, tada kada smo saznali te informacije, najgora moguća pitanja je dobijala, najomraženija je bila po pitanjima gledalca, ne znam, na polju, to je zaboravila, a sada je boli, što se Anita promenila, što poštuje svog momka, što je krenula dalje i naravno da će dobijati lepa pitanja kad ljudi vide ljubav i nešto normalno, što je u ovoj zadruzi retko videti, jer su svi odnosi bolesni i nenormalni, osim Anitinog i Anđelinog, i sada su se promirili Tereza i Milica. Isfrustrirana, nezadovoljna sobom, leči svoje frustracije ovde, iznosi da je Anđelo od svoje nemoći, toliko je jadna i mizerna, da je Anđelo gej, da je Anđelo biseksualac, udara na članove porodice, vređa Anitinu majku. To je dokaz koliko je ostrašćena i zlobna i koliko misle da svaka devojka o njoj govori. Nijedna devojka kada je raskinula sa njom, nijednu lepu reč nije rekla, pa čak ni ta Sanja Stanković sa kojom sam u najgorim odnosima, podržava Anđela i hvali ga, svi se ograđuju od nje, pa neka se zapita zašto. Zato što je jedan mali ološ, jedna mala naroguša koja mi je poželjela, koja je samohranoj majici poželjela zatvorsku ludnicu, a sama se nametala, ja lezbijka nisam, i hvatala za grudi, zadnicu, mogu ljudi da vide snimak na YouTube-u, ja sam je zakačila mikrofonom, ali je to predstavljeno kao nasile. Pošto sam pevala, znaš, i sama rođena velikog šefa je bio, kako sam držala mikrofon, ja sam odmaknula jednom, drugi put, treći put, tu se isfolirala, pala. Naravno, ja sam se diskvalifikovala 31. maja, tako da je mog sina ostavila, ja sam cijela sezona bila bez honorara i diskvalifikaciju sam morala da otplaćam i u sledećoj sezoni tih 50.000 eura, jer sam bila diskvalifikovana zbog ovog zla. Između dva velika zla, izabraću veće, ja bih najsrećnija bila da obe mogu da pošaljem tamo u izolaciju, da smrde i da vide koliko ih narod zapravo podržava, odnosno ne podržava, jer ja kao gledatelj i gledaoci u ime naroda mogu da kažem da su najomraženije, da su najodvratnije, da su najogavnije kako meni, tako i narod. Uvek sam imala tu sliku i uvek kad izađem u narod pita i ljudi mi govore svaka ti čast šta si rekla maturi, svaka ti čast šta si rekla, verovatno će reći kurče Vendi, ne znam, vidjet ćemo. Između dva zla da biram veće ne mogu, jedino eci, peci, pec. Ona je poželjela mom sinu koji nema oca, ima ga, ima biološkog oca, ali kao da ga nema, ja sam samohrana majka, da ja završim u zatvorsku ludnicu zbog toga što sam je zakačila mikrofonom, a njena namera je bila da me diskvalifikuje. Osoba koja je lezbijka, dodirivala me je za zadnjicu, za grudi, za vaginu. Naravno da ću odmaknuti rukom, pogotovo ako pevam i ako mi je DJ dao mikrofon, to je veseo dan rođena velikog šefa. Izabraću ovo veće, manje zlo, ne znam. Pablo, još jedna opomena nedeljni. Jedino Ivana mogu da idem
na eci, peci, pecer, stvarno između ova dva zla, ne znam ko je da pošljem u izolaciju. Sva što mi je izgovorila i Kurčevenda, madam i leva, i ova ovde, ovde matori. Tako da, između ova dva zla, eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci, peci, pec. Ovo matora zlo, malo isfrustrano, ne znam ni da li je biće ljudskog. Vidim da jeste, verovatno će posla nominacija tri puta skočiti i reći hop. Naravno, svi se peru od nje, jer je loš čovek, u suštini to su dve najlošije osobe, mogu reći slobodno, u mojoj reality karijeri koje sam srela. Tako da evo, eci, peci, peci presudio da ovo zlo, znaš kako mogu da nazvam, zlo i naopako, zlo ide u izolaciju i sa zadovoljstvom je šaljem da mogu obe ne u izolaciju, nego bih, da se ja ovde nešto pitam, otvorila kapiju i šutirala do izlaznih vrata, jer ništa bolje ne zaslužuje. Verujem da će ljudi napolju da ih šutiraju u dupe, da ih vređaju, da im govore sve i svašta, jer su svojim učešćem to pokazale. I nije ni čudo što se druže, opet ću reći, slični se sličnom raduju. Tako su se i grupisali po završetku realitija i ljudi apsolutno vide sve, kako narod, tako i ja kao gledoc, komentator, učesnik, reality zvezda zove, napolju Milana Kulica, zadovoljstvom šaljem ovo izopačeno stvorenje u izolaciju. Mogu ja samo da se obratim? Naravno, izvoli, matora. Ovo nije odgovor Miljani, ovo je odgovor mojoj advokatici Tijani Dašić da podneseš žalbu na presudu. Da, Miljana zaslužuje da ide u zatvorsku ludnicu, da moja matorina mafija iseče Miljaninu nominaciju i pošalje Tijani Dašić zajedno sa snimkom koji je priložen sudu i za lažne optužbe koje je sada rekla i sve u budućem što bude rekla. To je sve moj subjektivni osjećaj, ja sam rekla. Svaku laž, nije ti, to nisi rekla. Subjektivni osjećaj, tako je. Sve što sam rekla i subjektivnog osjećaja sam rekla. Tijani Dašić, Ivana, ja pričam, pa ako ne obraćam se Miljani. Šta je Boki? I samo da kažem još Tijani. Šta je Boki? Dobro, ljudi, pravnici, pustite Miljanu i matoru sad. I da kažem Tijani, za kako se zove, znaš da imaš svedoke i mene i još jednu osobu i obezbeđenje za napad na službeno lice. Isto, nadam se da si to podnela, jer i ovo je najbitnije što je sve rekla, da samo matorina mafija pošalje Tijani. Hvala lepo. Da, sa zadovoljstvom sam pocepila papire, sam na suđenju dopisivala s advokaticom i advokatica je pisala referat koji je trebala da pročita u WC-u i ja sam to sprečila i na suđenju pocepala taj isti papir. To je laž, Ivana, bila je kanča reporterka pored mene, pocepala mi je zahtev za razred za Anitu, kanča reporterka je bila tu. Pričala se o tome, to ne znamo. Tako da je to laž, jedina je istina da je tebe obezbeđenje i tvoj mesar tražilo, vadilo ti jer si pokušala da se čuješ s Marijom Kulić, to je jedina prava istina, tako da pocepala si ovaj papir za razvod koji mi je moja advokatica dala dokument i pretila i zvala je kurvom i za sve će što biti tužena u sudnici gde je obezbeđenje pokadilo. Ovo nije sad odgovor Miljani, nego samo moja advokatica. Evo, ja da se obratim gledalcima, pošto ovom zlu nemam nameru niti da se nadovezam, niti da se obraćam ovom izopačenom stvorenju. To je sve što sam iznala na ovim nominacijama, je moj subjektivni osjećaj, moje subjektivno viđenje na celokupnu situaciju, a ovo što govori žalba da bih išla u zatvorsku ludnicu, neće ju uspeti jer je presuda donešena i na tvoju žalost može da ti kaže i tvoja advokatica Tijana, nemaš prava na žalbu. Samo ću vam reći da ovo najjeftiniji realitni igrač, inače u presudi koju je Miljana dobila glasi ovako, ako se ponovi bilo koji postupak kao ovaj, što znači nevezano za mene i Marka, nego je dodeljeno, to vam je kao da ste na uslovnoj kazni. Ako se ponovi, ako je neko tuži, ona ide čororo, bit će samo ovo. Tako da, Tinu, Ninu, Mikačo. Volela bi ti isto tako da kažem da presuda meni nije... Da presuda meni nije... Ajde da ostavimo sudu i tamo gde treba ove stvari vaše. Ok, naravno, izvoli, ti završi i to je to da ne pričamo ništa o sudu. Naravno, šta će jadna? Šta će jadna, nesrećna, zla? Šta će ovo še? Pa znam, ne moliš ti to, pa to pušenje k... Šta pričaš, bre, budale? To oblizivanje. Na njenu žalost nema pravo na žalbu, to može i advokatica da i kaže, a na oduševljenja Anite i Anđela
da je advokati, pošto je advokatica napisala referat, ja nisam znala šta je, sudija je videla, ja sam pocepala taj papir, stojim iza toga, sudija me nije kaznila, videla je da mi je svo vreme dobacivala na suđenju, rekao mi je Miljana gledaj u prozor, budi pametna da te ne bi kažnjavala, presuda je donešena, veštačenje je određeno, tako da mogu, možeš samo žalbom da obrišeš zajednicu, ovo priča, znaju i videli su šta je pocepala i šta je uradila, tako da. Isto tako, pošto ovde pozva ljude da me provociraju, nadavši se da ću ja da ih udarim i slično, još uvek presudu, znaš kada ću potpisati? Za 2 meseca kada se bude završio reality i onda imam jednomesečno kod moje doktorice Mirjana Miladinović, javljanje na seanse, odnaje na razgovor. Hvala Matora, hvala Miljana, to ćete na drugu mesu da rešavate. A ništa se ne vodi na mene. Dalje, nastavljamo sa nominacijama. Ovdje sam iz ljubavi prema realitiju i šta me časte, to je za Željka, tako da ću ti dati, znaš šta, da istrašavaš. Aneli, dobroveče i tebi, da čujemo tvoju nominaciju.